Reality učesnici Aneli Ahmić i Marko Janjušović Janjuš već mesecima unazad intrigiraju javnost svojim turbulentnim odnosom. Međutim, danas se dogodio preokret kada je Aneli priznala da je savest pritisla i da se setila svoje porodice. Naime, Ahmićeva je otvoreno izrazila svoj očaj zbog straha od komentara svojih najbližih na njenu romansu sa bivšim košarkašem u Eliti, te je izrazila strah od toga kako će njena porodica reagovati na njihov blizak odnos i vrele akcije koje su postale uobičajena u realitiju. Najveća moja bol je kući, šta mi kažu, šta radim s njim, to na mene deluje, šta mi mater kući gleda, zabrinuto se požalila Aneli. Pa pusti ti to, sačekaj da ti objasnim, rekao je Lepi Mića. Ležim sa njim ispod pokrivača, kukala je Ahmićeva. Jao, a tebi je 15 godina pa si sad izgubila nevinost, daj bre, šta pričaš to, rekao je Lepi Mića, vidno iznerviran. Ali obećala sam da neću imati momka u realitiju, odgovorila je Aneli. Džabe si obećala mami i tati da nećeš, pa si ipak bila sa njim. Jedno pričaš, drugo radiš, treće misliš. Ženska glavo, ili se prepusti osjećanjima ili doviđenja. Ti bi da se jebeš, a da ti ne uđe, rekao joj je Lepi Mića.